Da, a gde je on? Sad će. Samo vi sedite. Hvala. Samo trenutak da prozivamo po redu. Hvala. Sestrice, idemo. Maco! Evo, ovako ti. Ovdje je došao. Kad si stigao, je? Evo, došao. Izvinite što vas prekidam, doktor, ovdje su vam kartoni. Evo, ništa, ništa. Hvala vam, sestra. Hvala. Nisam znala da si otpustio onu mušku sestru. Sam je tražio da ode. A jel? Pa zašto je onda čovjek onoliko ljud? Pa Viki, on pripada ljudima koji ne znaju šta hoće. Za razliku od tebe koji znaš šta hoćeš i vidim da umeš i da izabereš. Ako misliš na ovu novu sestru, ja niti sam je odabrao, niti imam prava na to. Pa vidiš, možda je ona tebe odabrala. Po čemu to zaključuješ? Po stilu, vidim, pepeljara čista, cveće, olovka na svom mestu, sve je tu tako lepo sređeno. Samo znaš šta, fali ti jedna vrlo, vrlo važna stvar. A šta to? Moja slika, koja bi trebalo podhitno da bude uramljena, a ja se nadam da će to tvoja sestrica učiniti. Pošto, mislim, vidim da voli da aranžira sto ovako, jel da? Violet, tvoja slika je meni stalno pred očima. Ali treba i njoj da bude pred očima. Da se ne bi više ponašala prema meni kao prema običnom pacijentu. A šta je bila prema tebi neprijatna? Bila je neprijatno iznenađena kad je čula da sam ti verenica. A šta, ti si došla ovdje da se svađaš, jel? Ne, ja sam došla da ti kažem da je naše venčanje zakazano za 25. po dogovoru u 12 časova. Mislim da ćemo morati da počnemo sa radom, pošto je čekaonica prepuna. Da, hvala. A pauza je odavno istekla. Idemo. Bože, bože, što ste vi vredni. Vidim da je počela i da ti naređuje, a? Ma ne naređuje, Viki, počeli smo da radimo po učinku po glavi pacijenta. Aha, po glavi pacijenta. Pacijentkinjama, po nogama, leđima, kolenima. Pa sećaš se valjda kako si mene prvi put pregledao, a? Dobro je da ona registruje moju sliku na stolu. Ćao.